Na direktnoj telefonskoj liniji imamo našu narodnu poslanicu Jelenu Žarić Kovačević, ali ja bih rekao malo više od toga, ona svih ovih dana vredno radi, stvara i to što stvori i napravi poklanja. Jedan dobročinitelj u ovim teškim vremenima. Draga Jelena, se čujemo? Čujemo se, Žiko, dobro jutro. Ne znam da li ti čuješ mene prvo. Odlično, odlično se čujemo. Prvo, sve čestitke i sve pohvale i svaka čast za to što humano radite i što ste napravili, a to su ove zaštitne maske i što to poklanjate. Svaka čast, Jelena. Hvala ti, Žiko, puno. Pre svega veliki pozdrav svim tvojim gledalcima. Ja sam malo nespretna što se tiče ovog Skype-a, ali ako je ovo dobro, meni je drago. Super, se vidimo, super, se čujemo, odlično je. Da, ulepšali ste mi dan što ste me pozvali, baš mi je drago da vas čujem sve i drago mi je da ste svi dobro. Da, nekako, znaš kako, zadesilo nas je vanredno stanje, situacija sa virusom koju nismo mogli da očekujemo nikako, koju nismo mogli da predvidimo i sa kojom treba da se borimo. I znate i sami kako je bilo na početku, ljudi su bili u panici, tražili su maske, zaštitnih maski nije bilo dovoljno u apotekama, mnogi ljudi su kupili mnogo velike količine, videli smo i da je bilo i onih ružnih stvari, da su neki ljudi kupovali da bi to preprodavali, da bi se na taj način bogatili. I ja sam na društvenim mrežama zapravo videla da mnogim ljudima fale zaštitne maske. Da budem iskrena, nikada ranije nisam sela za mašinu da nešto sašijem, iako je moja baka bila šnajderka, odnosno krojačica, ali nekako me je ta solidarnost, jer sam videla naročito Nišlije, koje zaista moram da pohvalim i svima želim da čestitam, svakog dana me obraduju time što pokazuju vrlo visok stepen svesti o čemu se radi i vrlo visok stepen solidarnosti. Dosta restorana, dosta kafana radi dostavu, sprema hranu, dosta pekara šalje hleb i pecivo našim siromašnijim sugrađenima. Jelena, imam potrebu da pozdravim mog prijatelja Dragana iz kafane Marijan, koji je među prvima krenuo i koji vredno radi i dostavlja hranu i pomaže i neumoran je. Više puta smo se i čuli, on kaže, pusti televiziju. Pa reko, neću, ili ćeš ti da mi gostuješ ili ćeš ovako da mi se javiš. Meni je jako drago to što ti radiš i što poklanjaš i što kažeš, daješ sebe za ovu priču i ti i Dragan i još Milan, još na desetine drugih u Nišu. I pokazali smo zaista da su nas ova teška vremena nekako spojila. Jest. To je ono što je važno. Kaži. To ste da kažem, da su nas spojila, a ti sigurno imaš veći uvid u to koliki je broj tih preduzetnika, ljudi dobre volje koji su se uključili u ovu akciju i priču. Takođe i volontere da pohvalimo još jednom. Da, da. Mi svakodnevno zahvaljujemo lekarima, svakako oni ljudi koji su na prvoj liniji borbe, lekari, medicinske sestre, tehničari, svi ljudi koji rade u kliničkim centrima, u domovima zdravlja, apsolutno skidam kapu zato što su oni zaista na prvim linijama borbe, ali ja svakog dana iskoristim priliku da pohvalim i sve druge ljude koji se bore za ljude oko sebe. Imamo mogućnost da se borimo na taj način što ćemo ostati kod kuće. Na taj način čuvamo sebe, na taj način čuvamo i druge ljude. Ali imamo mogućnosti prvo da nam kod kuće ne bude dosadno. Uvek možemo sebi naći zanimaciju, a ako nađemo sebi zanimaciju tako što ćemo drugim ljudima pomagati, onda je to još bolje. Na taj način čuvamo i zdravlje naših sugrađana. Ja se zaista nadam da ćemo mi ovo za 2-3 nedelje prebroditi i vratiti se u neke normalne tokove. Da će nam ono ostati samo uspomena, jedna ružna uspomena na sve živote koje smo nažalost izgubili, ali
i negde ono za nauk što se kaže, da znamo šta sve može da nam se desi, kako treba da se ponašamo jedni prema drugima. Jelena, iz ovoga ćemo, kao prvo, Jelena, nemojte tu tri, za dve nedelje, u nedelju dve, to možda to kažemo, za dve, tri nedelje prođe. Znači, za dve nedelje plafon iza Đurđovdana da prođe. To je prva stvar. Ja se slažem, ja jedno čekam da izađem iz kuće. Dve nedelje, kraj, to je to. Prođu kod tebe da dođem, znaš. Dogovoreno, tu smo, tu smo. E sad, želim da čujem, ima još neka pitanja, želim da čujem tvoje mišljenje. Čini se da su Nišlije nikad bile jedinstvenije kad je reč o inicijativi da novi klinički centar ponese ime našeg prijatelja, ratnog hirurga Laze. Da čujem tvoje mišljenje. Ja se apsolutno slažem sa tim. Veliki čovek i veliki gubitak, nažalost. Veliki drug i vrstan lekar. I apsolutno se slažem sa tim i podržavam inicijativu da klinički centar u Nišu nosi njegovo ime. Ostalo je, ostalo je, Jelena... Način na koji on otišao je strašan, način na koji on otišao je strašan i njegova poruka koju smo mogli da čitamo na društvenim mrežama je jako bila dirljiva i jaka i apsolutno mislim da klinički centar u Nišu treba da nosi njegovo ime. Kakva je to veličina i ljudska gromada bila? Da. To je neverovatno i Nišlije su odlučile, ostaje samo da politika učini svoje administracije i to je to, ali Nišlije su već donele odluku i jednoglasne u tome. Dobro, sada čuli smo kako je Jelena vešta, ima tu i gena malo od bake, šnajderke, pa radi to što radi, lako je, lako se snašli za mašinom, a kako je Jelena u kuhinji, kako se sprema za predstojeći Vaskrs, da unesemo malo i tu neku pozitivnu notu u čitavoj priči, neće biti kao ranije, nećemo i na Veliki petak otići do crkve, ni na službu, liturgiju u nedelju, ni onako da zapalimo sveću, ali Bože zdravlje, proći to za dve nedelje plafon pa ćemo moći, ali ko što kaže njegova svetost, Jelena, molit ćemo se i kod kuće, Gospodu Bogu, je li tako? Tako je. Apsolutno se slažem sa tim da to želim da kažem, apsolutno se slažem sa tim da ljudi bi trebalo da ostanu kod kuće, bez obzira na to da li se radi o odlasku u crkvu ili na neko drugo mesto ili na okupljanja na bilo kom drugom mestu, zato što je sada takva situacija i mi tu situaciju moramo da prihvatimo, da razumemo i da na najbolji mogući način se ponašamo da bismo ostali zdravi. Veza sa Bogom postoji lična neka koju svako od nas ima i kod kuće i na svakom mestu, na bilo kom mestu da se nalazi. Praznik ćemo, naravno, ja uvek volim da praznike provedem u krugu porodice, tako da meni neće predstavljati mnogo veliki problem to što za praznik neću izlaziti iz kuće. Sve praznike volim da provodim kod kuće i sa svojom porodicom. U crkvu ću naravno otići kad se sve ovo bude rešilo. Sve ono što inače sam radila prethodnih godina, radim i ove godine. Možda sam sada malo više u kuhinji, zato što sam malo više kod kuće. Inače, volim da kuvam, jako volim da kuvam i iskoristit ću ove dane da dam sebi malo oduška da spremim sve što nisam mogla ili stigla da spremam prethodnih meseci. Kod mene, kod kuće je, u mojoj kući je tradicionalno farbanje jaja za Veliki četvrtak i Veliki petak, tako da ćemo mama i ja danas da se pozabavimo time i da sebi nađemo zanimaciju i u tim stvarima. Možda ćemo malo duže da se bavimo nekim stvarima da bi nam lakši bio ostanak kod kuće, ali svakako trpeza će biti ista. Dajemo prednost jagnjetini ili prasetini u nedelju? Ja sam više za prasetinu, ali moj muž je više za jagnjetinu. Normalna stvar, to je taj odgovor koji sam očekivao. Uvijek smo na pola-pola, da. Draga Jelena, hvala što si pristala da nam se javiš. Bože zdravlje, kad prođe ovo, vidjet ćemo se u studiju. Jako mi se sviđa i pratim sve to što radiš i koliko si učinila, koliko god možeš i za tu ne samo pozitivnu energiju i poruku koju šalješ, već i za konkretnu stvar koju radiš. Hvala ti zbog toga i čuvajte se, čitava porodica. Hvala ti mnogo, čuvaj se Žiko i želim da svim našim sugrađanima čestitam predstojeći praznik. Budite mi dobro i zdravo, čuvajte se ljudi.
Hvala lepo. Reči